Ćao svima, dobrodošli svi u naš novi video. Ja sam Dunja. A ja sam Anja. Danas ćemo da radimo tipove učenjaka, ali pre nego što počne moj video, da se izvinim što nismo pozdravili, jer nismo mogli jednostavno da se odlučimo koga ćemo da pozdravimo, da se neko ne naljuti. Ali eto, veliki pozdrav za sve vas. Tako da, ajde da krenemo. Prvi tip učenika jeste tužibaba. Učiteljica, Dunja me počupala. Ne čupa je Dunja više. To nije lepo. Učiteljice, Dunja mi je uzela pernicu. Dunja vratio je pernicu. Učiteljice, Dunja mi je prolistala knjigu. Vrati joj knjigu s mesta. Imaš svoju knjigu, ne diraj njenu. Sljedeći tip učenika jeste tuča, ali mi nećemo pokazivati zato što nemojte nikada se tučiti, jer to nije lijepo i mogu da vam slik manje od neizvladanja. Ne postoji ni jedan jedini razlog da nekoga udarite. Sljedeći tip učenika jeste prepisivanje. Deca, danas imate kontrolni. Možete da krenete da pišete sastav. Nemojte prepisuješ, šta ćete učiteljici. Nema prepisivanja. Oduzet ću ti kontrolni. Koga vidim da prepisuje? Anja, ne prepisuj od Dunje. Piši sama. Ja ovdje idem na... Ja idem na sestre, zakasnila sam na autobus. Dobro, sedi na mjestu. Drugi put, nemoj da ti se to ponovi, moraš na vrijeme da kreneš u školu. Dobro, izvinjam se. Obećavam da ću za sva ova četiri razreda dolaziti u pola 11, iako dolazim u pola 1. Ne moraš ni puno ranije, ali nemoj da kasniš. Dobro, hvala. Sljedeći tip učenika je onaj koji je nevredan, baca knjige po stolu i sve ono ostalo. Sljedeći tip učenika je onaj koji je previše uredan. Izvini, znači ovo je moja polovina stola, toliko i to. Znači ja imam ovoliko, ti imaš toliko. Molim te, pazi sljedeći put. Pazi! Ostani da lupaš, da možda budeš uredna. Ajde, Anja, i ti složi lijepo svoje knjige kao Dunja. Da postaneš i ti uredna. E, tako je već bolje. Sljedeći tip učenik jeste koji ništa nikada nema. Stalno što pozadnje. Deco, danas imate kontrolni. Izvadite svoje sveske. Želimo što za list. Anja, zar si opet zaboravila svoj pribor? Nemoj to više, ti se ponavlja. Ni olovku nemaš. Anja, Anja, ti
piši školski rad. Imaš možda gumicu? Da, izvoli. Sljedeći tip učenika jeste onaj učenik koji ništa nikada ne da. Naprimjer, ako mu tražiš te list papira, on to ne da. Pa znam da sam je ovdje stavila. Kako? Pa znam sigurno da je ovdje. Možda li pomoći pozemiš olovku? No. Ja molim te. Ne. Okay. Gumicu. Ne. Ono, sva, vidiš, jedna tačkica. Jednu tačkicu, molim te. Tačkica ti se ni ne vidi. Sada je neka drugarica. Dobro. Viš kakva žena. Mogu sam još malo gumicu? Ako ste sada video obavezno ga lajkujte, subscribeujte se, želite i pišite komentare. Ćao!